ovaj svet nestane u plamenu i da se novi svet rodi iz pepela. Veliki gospodaru, pokoritelju svetova, ti koji si brži, veći, jači i bolji od svakog, kako moja malenkost može danas da ti služi. Vitko, moj verni sluga, moji senzori su zabeležili veliku anomaliju u kosmičkim zračenjima i veliku promenu u fundamentalnom sastavu univerzuma. I želim da ti otkriješ šta se tu zbiva. Učinit ću sve što je u mojoj moći. Nemoj da mi izneveriš, Vitko. Zašto ja uvek moram da igram usrane igre? Prošli put smo igrali nešto najgore što sam ja ikad video u životu. Dotakli smo dno dna. Pa ne moram ja svaki put da igram usrane igre. Zato ćemo danas da igramo igru koja se zove Gunnak. Ova igra je izašla 1990. godine, pred sam kraj NES-a i samo mesec dana pre nego što će Super Famicom da izađe. I za razliku od ostalih igara do sad, ovo je zapravo dobra igra. Ovu igru je napravila kompanija Compile, što je u stvari ista firma koja je pravila i Lunar Ball, što je malo zanimljivo. Ali dosta priče i ajde vidimo kakva je ova igra. Priča kaže sledeće. U nekoj udaljenoj galaksiji, daleko odavde, gde žive miroljubivi ljudi u miru i harmoniji, naseljeni na 7 planeta koje se vrte oko veštačkog sunca. Ali sve je to otišlo do đavola kada su životinje, biljke i razni proizvodi iz fabrika počele da napadaju ljude. Uskoro je nastao kompletan haos, a ljudi nisu imali pojma šta ih je snašlo. Ubrzo nakon toga, konferencija predstavnika 7 planeta su zahtevali od svemirske milicije da reše ovaj slučaj. Oni su poslali komandanta pod tajnim imenom Gunnak da izvidi situaciju i reši misteriju koja je zadesila ovaj deo univerzuma. Glasine kruže da postoji moćni lik koji je napravio čitavo ovo sranje i naša misija tu sad počinje. Pre nego što počnete igru, imate nekoliko opcija koje do sad nikad nisam video na ovako matoroj igri. Navodno, možete da birate stazu koju hoćete da igrate, mada ne znam kako. Možete da testirate zvukove, što je čudno ali dobro. Takođe možete da izaberete težinu igre
imate podešavanja da li hoćete da imate rikošet metkova i da li vam je bitno iscrtavanje sprite animacija ili brzina. Mada, šta god da izaberete, svakako nećete ništa vidjeti. A uskoro ćete vidjeti i zašto to kažem. Igra počinje u svemiru i odmah iz prve možete da vidite da je igra tipična vertikalna pucačina. Mada, ova igra je sve samo netipična. Čim krenete, igra počinje da vas bombarduje svim neprijateljima, a i sam scenario se vrlo brzo menja i letite iznad neke planete. Imate 5 različitih vrsta oružja i još 4 sekundarnih, koje možete nekoliko puta da nadogradite. U arsenalu imate tipičan mitraljez koji možete da nadogradite da puca na sve strane, onda imate ovu plavu kuglu koja dodatno ispaljuje metkove na 2 strane, imate ove bumerange koji sami traže svoju metu, bacač plamena koji je izuzetno jak i ove lasere koji uništavaju sve pred sobom. Takođe, možete i sam avion da nadogradite koji utiče na jačinu vašeg oružja i možete da primite jedan dodatan udarac, inače umirate od jednog metka. Što znači da je od izuzetnog značaja da što više stvari skupljate, jer igra postaje nenormalna vrlo brzo. Ova igra pati od istog problema kao i Aladdin 3. Kad vas ubiju, vraćate se na svoj najslabiji oblik, ali tu makar postoji šansa da se povratite, jer nadogradnje često ispadaju. Mada, nije toliki problem, jer kao što sam rekao, imate i sekundarna oružja koje vam mogu pomoći u tim situacijama. A oni su vatreni prsten eksplozije, kiša, da, jebena kiša, laser koji krši sve pred sobom i pomahnitala munja. Jedini problem sa sekundarnim oružjima je ta što je vaše primarno oružje u najslabijem obliku dok traje sekundarni napad. Ali nije kao da vam i zaista treba u tom momentu. Moram da priznam, ovo je najveći arsenal naoružanja koje sam ja ikad video u svom životu. Ako je moja računica tačna, kad sve saberete, imate 5 primarnih i 4 sekundarna oružja i sve možete da nadogradite barem 5 puta, što znači da imate najmanje 45 različitih napada koje možete da izvršite. Wow! Ovako izrekotinu igre nikad nisam video u životu. Pogotovo ne na ovako matore konzoli. Ali ne dajte se zavarati, iako deluje da ste neuništivi. Igra nije ni najmanje naivna. Neprijatelji, iako zasebno ne mogu ni da vam prismrde, to nadomeste svojim masivnim brojem. Neprijatelji ima toliko da ne znam odakle da počnem. Sve što možete da zamislite vas napada. Počevši od kamenja, kocki, krugova, trouglova, preko pčela, zečeva, šargarepa, riba, raketa, totema, robotskih ruku, kanistera za benzin, naftnih rafinerija, ratne mornarice, kišobrana, drveća, grana, debla, lešnika, papira, novčića, zlatih poluga, pehara, ćupova, solarnih zračanja, ninđi, belih albino dečaka, nasapunjenih mačora i pitaj kurac čega još tu nema. Često će vas napadati čitav orkestar neopisivih objekata i gotovo uvek imate preko 20 neprijatelja koji pucaju i lete preko ekrana. Akcija u ovoj igri je konstantna, nema predaha, nema odmora, samo pucaj, pucaj, pucaj i probajte da ostanete živi u ovoj ludnici. A muzika u ovoj igri je fenomenalna, samo poslušajte vi ovo. Što se tiče staza, ima ih samo 8 komada, ali nijedna od njih vas zagarantovano neće smoriti. Svaka staza ima svoj poseban izgled i većina staza se odvija na nekoj od planeta. Nakon svake staze imate ovu žensku kod koje možete kupiti naoružanje sa kojim hoćete da započnete sledeću stazu, sa parama koje nemam blagog pojma kako iskupljate. Hajde sad da pričamo o stazama i njihovim šefovima. Prva staza se odvija na pustoj planeti, puna kamenja, šargarepa i zečeva. Prvi šef staze je neka leteća sfera koja puca na vas, a drugi je robotski zec. Druga staza se odvija na zelenoj planeti, punoj vulkana, lave i raketa. Pretpostavljam da je ova planeta puna naftnog gasa, jer imate gomilu rafinerija koje pucaju vatru u vazduh prema vama. Prvi šef je ova skalemerija što stvarno nemam pojma šta bi trebalo da predstavlja, a drugi šef je ovaj Gari što divlja. Treća staza je na vodenoj planeti, puna kišobrana i ratne mornarice. Sve što možete da zamisliti iz mora vas napada, zajedno sa mehurićima. Kako je mehurić mogao da uništi svemirskog lovca?
Prvi šef na ovoj stazi je neka anime devojka koja izlazi iz mora. Možda je trebala da bude sirena, ali ko će ga znati? A drugi šef je neka zla hobotnica. Četvrta staza se odvija na šumskoj planeti, gde su vaši glavni neprijatelji drveće, granje, lišće, debla i ostale gluposti. Prvi šef staze je žir, da, najobičniji žir, a drugi je gospodin drvo. Veoma kreativno. Peta staza je najgora noćna mora velikog brata. Ova planeta je puna banaka i slobodnog kapitala koji vas napada na svakom milimetru. Ali bukvalno, glavni neprijatelj na ovoj stazi je kapitalizam, novac, zlatne poluge, pehari i banke. Prvi šef na ovoj stazi je ova japanska mačka što donosi sreću i pičke materne, ko će ga znati, ali na njenu nesreću naletela je na mene. Drugi šef je ova zlatna statua na točkovima, što nemam pojma šta treba da predstavlja. Šesta staza je također na nekoj polupustoj planeti, koja je puna ćupava i totema. Prvi šef je neki Buda ili tako nešto, a drugi je totem koji se diže i spušta iz zemlje. Stvarno, zar nije moglo nešto drugo da bude? Sedma staza se odvija odmah pored sunca, gde se borite protiv solarnih oluja, kosmičkih zračenja i svetlosnih spermatozoida. Za razliku od ostalih staza, na ovoj stazi imate samo jednog šefa, a taj šef je... ako ste mislili da je sunce, niste u pravu, mesec je. U ovom momentu više nisam ni iznenađen. I konačno smo stigli do zadnje staze, koja se odvija u nekom cyber svetu i puna je lasera, svemirskih brodova i ostalih sranja. Moram da priznam, ovo je ubedljivo najteža staza. Čak i na najlakšoj težini sam imao prilično problema da je pređem. Umjesto jednog ili dva šefa, ova staza ima 3 reciklirana šefa iz prethodnih staza pre šefa igre. A šef igre je ova čudna svemirska hobotnica. Iako je prilično zajebana, nije je nemoguće ubiti. U svakom slučaju, igra i nije toliko teška. I da budem iskren, on se pretvara u jebenog đavola! Sad ću ti jebati mater! Nisam došao ovde samo da bi izgubio sve živote! Ne! Kurac, ne! Jedna dobra stvar u ovoj igri je to što imate beskonačno života. Tehnički dobijete game over ekran, ali možete da nastavite koliko god želite, tako da nema izgovora da ne pređete ovu igru. A ja ću to sad i da uradim. Vreme je došlo da naplatimo sve račune za sva sranja kroz šta nas je ova igra propustila, za sve one usrene zečeve i pčele i komarce i pičke lepe materine. Umrite svi, umrite, i ti žiru jedan usrani, umri, ima sve da vas pobijem, serem vam se u čarapu, pičkaliva materina, umri, i hobotnice usrana, to crkni pičkali ti materina, umri, ostao je samo ovaj đavo da ga ubijem, umri, kurac, ne, nema veze, ostao još jedan život, umri, što, ne, šta se desilo, ali ubio sam ga, ne, ok, zašto ništa ne reaguje, zašto ne reaguje igra, ok, hvala ti puno za pojene, ali zašto se igra zapucala? Ne. Nemoj mi reći da se zapucala igra. Dobro je. Nije se zapucala igra. Ne moram celu igru da igram. Ali moram celu stazu od početka da igram. Najveći problem tu je to što stazu počinjete bez ičega. Istina, možete pokupiti sve i svašta, ali bukvalno, ako vas i jednom pipnu, ili još gore, ubiju u toku staze, možete se oprostiti od činjenice da ćete preći igru. Imate jako malo prostora za grešku, a sranja lete na sve strane.
ja se u ovom momentu uopšte ne fokusiram na igru. Imam samo jednu misao u glavi. Samo jebeno da preživim ovo. Ali jednom kad uspete da ga ubijete. Vi ste faca. I da li je to taj protiv koga smo se borili? Je li to taj lik koji je napravio ceo ovaj haos? Naravno, dere se na nas kako ga nismo porazili. Pa, koliko ja znam, kad ga pobedite na ekspertu, onda dobijete pravi kraj igre. Ali ja se neću zajebavati s tim. Mislim, zašto bi opet prolazio celu igru, samo da bi mi na kraju rekli bravo, pobedio si, ne znamo ko je bio pravi neprijatelj, a nema veze, sad je sve sjajno bajke. A mislim, kako god. Mnogi bi rekli da je tu kraj priče. Ali, ja sam uspeo da iskopam još par stvari vezano za ovu igru. Pre svega, originalna japanska verzija igre je imala dužu priču, što je u engleskoj verziji skraćeno iz nekog razloga i, nažalost, ja nemam pravi prevod. Sudeći po slikama, naš pilot je ova ženska i usput se dešava neki ritual. Navodno je ona neki mag, ali iskreno nemam pojma šta se tu dešava. Takođe je i kraj skraćen, gde je opet vidimo kako izlazi iz svemirskog lovca. Ljudi su je proglasili herojem, ali kad je dobila pehar za svoj uspeh, ona je na to rekla da su pogrešili, jer ovo nije bio sport. Iskreno, ne mogu da tvrdim da je to pravi prevod, ali ako neko ima prevod, ili još bolje, zna japanski, ja bi zaista voleo da znam šta je originalna priča. Mada, iako ima par skrivenih stvari na ovom ketniču, i jedna jeste svakako slike od japanske verzije priče. Imamo i nekoliko šifri koje nećem da spominjem zato što su retardine, kao što je recimo besmrtnost. Da, prilično je jadno igrati ovu igru kad vam niko ništa ne može. Zanimljiva šifra je za otključavanje svih staza. Ako odete u konfiguraciju, postavite testiranje zvuka na broj 5, onda ćete moći da birate staze po volji. Ali isto tako možete da igrate skrivenu stazu, stazu 0. Ta staza se odvija kompletno u svemiru i nije ništa posebno, ali je zanimljivo to što je cela staza skrivena. Mada, što se tiče skrivenih stvari, na ovom cartridgeu postoji nešto toliko skriveno i toliko duboko da se nalazi u samom podu ovog cartridgea. U japanskoj verziji ove igre, jedan od programera je ostavio komentar koji kaže: vreme je da se završava posao. Ovo će možda biti moja poslednja Famicom igra. Nakon 4 meseca rada, i nije neka igra, ali mislim da je igriva, ako ništa drugo. Gde ćemo se opet sresti? Ko zna. Moram da priznam, ova poruka me dirnula. Na ovaj način se čovek oprostio od Famicoma. I ako je ovo stvarno bila njegova poslednja igra, bila je i tekako dobra igra. Mislim da se ne lažemo, ni ovo nije najbolja igra na konzoli, ali je svakako jedna od boljih. I šta kaže, uradili su je samo za 4 meseca. Wow! Mislim da je pravo vreme za nagrade. Prva nagrada. Skriveni dragulj. Ovo je definitivno jedna od boljih igara koje sam igrao na ovoj konzoli. Što se tiče vertikalnih pucačina, svakako najbolja koju sam igrao do sada. Druga nagrada. Savršen balans. Igra ima najviše naoružanja koje sam ikad video, ali isto tako i najviše neprijatelja. Dovoljno je teška da vas uzjebe, ali nije brutalna da vam ubije volju za životom. Ne tera vas da igrate cijelu igru od početka kad poginete. I ako vam deluje laka, uvek možete povećati težinu. I treća nagrada, zbogom Famicom. Zaista, jedan lep način i jedna dobra igra da se čovek oprosti od ove konzole. Zar nije čudno to što mi znamo da postoji nešto upisano u ovoj igri, a mi nemamo nikakav način da to pogledamo i da vidimo? Uzimamo igre zdravo za gotovo, znamo da se na njoj nalazi igra i to je to, ali uopšte ne razmišljamo o tome da postoji još nešto unutra upisano. Znate, sledeći put kad budete igrali neku igru, imajte to na umu. Pero, drago mi je što si živ! Ja bih više volao da sam mrtav sad kako sam te video. Nešto se jako čudno dešava. Moji svi meni instrumenti su poludeli.
Čak sam dobio informaciju da je vrhovni kontrolni program bio ovde. Što je nemoguće? Kako nemoguće? Pa šta misliš zašto sam ja bio u komi? Pa, ali to je nemoguće. Ništa iz druge sfere ne može da utiče na ovu sferu. Zato te Peratron nije mogao ubiti. Zato ti mene nisi mogao da ubiješ. Ti možeš mene da vidiš, ja nisam fizički tu. Pa ceo grad je bio bombardovan. Čekaj, šta je to? To je bila neka skrnava igra, pa sam ja prepravio. Kao što vidiš, ovo sad ovako, Mario trčkara ovde, jel da, čak možeš i da igraš Prince of Persia na ome, hoćeš da vidiš? Šta kažeš, dobro zajebanci, a? Otkud to ovdje? Kud ja znam, bilo je to. Ovo nije bila skrnava igra! Ovo je bio kod namenjen da se uništi vrhovni kontrolni program! A ti si ovo pretvorio sad, idiote jedan! Brate, kako sam ja mogao to da znam? Što ja kad sam ubacio, to je bila najgora igra na svetu. Morao sam nešto da napravim zanimljivo od toga. Pa, to je bio fazon s ovim! Ako se slučajno neko od vrhovnih ovih vojnika dokopao do ovog koda, da ne može ništa da uradi s njim! Ovo je bilo jedino mesto gdje je bio taj kod! Što si retardiran, majku? Što nisi još negde snimio? Ubiću te! Ubiću te! Ubiću te! Sve si mi uništio! Dobri! Sve si uništio! Mržim te! Mržim te!